Nedostaje mu prakse. Može li se... Nisam to. Radimir Čačić, recimo. Krapo je već uspio to lošicu. I kad ste dogovorili s njim da bude ministar? Joj, misli koji je točno dan, pa, samo ne znam, ima dosta već, samo smo šutili smo, ali neko je toliko propjevao silno. Dobro da je dosta izdržao. A kad se ministar s njim zaprašao? Jako dobro izdržao. Niste mogli svoje stranci reći prije nego je neko propjevao. Znači, jučer ste imali predsjedništvo HDZ-a. Pa da, zato što nismo znali da je neko propjevao, ja to ne znam. Vama neko nešto kaže što ne bi smio reći. Znao je užer u kolostu HDZ-a, mudro, svi su znali sve. A onda su oni propjevali? Nisam siguran na to. A kad ste mislili objaviti da nije izašlo ovako? Pa, vrlo przo. A što ste čekali? 17. leto. Zašto ste toliko rasljezali? Zašto bi mi to govorili dan prije glasanja u Europskom parlamentu? Zašto bi ja to govorio dan prije odluka na Ekofinu? Pa mislim, niste ni vi baš od jučer. HDZ, monolita.